večerašnja predstavnica sedme sile. Tamara Matić. A možda i Tamara Drača sad, i tako te znaju, ti si od sad ovdje. Dobro nam došla, možeš da se smestiš. Gde si Tamara, kraljice? Kako si? E, sedi tu do Ane. Bliže meni, bliže meni. E, tako da bi ja mogo lepo da te gledam. Odavde da vas vidim obe, zato što, e, tako je, fino, super. Dobrodošla. Bolje vas našla. Kako si? Drago mi je što sam na Red televiziji i moram da vam kažem da mnogi vas prate redovno. Da. I oduševljeni su kakav spoj nespojivog. Zašto to misliš? Kako? Na koga misliš? Objasni. Misliš na Aninu odevnu kombinaciju? Stvarno jeste nespojivo. Ja se sve trudim. Baš to sam mislila. Nisam teo da, razumeš, ulazim u to. Pocepan, ono ovako. Vrlo često, ja ovako nespojivo. Vrlo često ja dođem pocepan, nećeš. Šalim se. Tamara, kako si, boginjo? Odlično, kao i uvek. Informer je tu da isprati sva dešavanja u realitiju Zadruga. Da. Moram da vam kažem da pratimo sve redovno. Moja ekipa je zaista vrlo vredna i ispratili smo i odlazak Miljane Kulić. Jel jeste? Tačno. Vi ste ispratili i da Miljana nas gleda. Ja moram da vam kažem i priznam da smo mi Miljanu kidnapovali. Nismo je u bukvalnom smislu kidnapovali, ali ona je provela više od pola dana kod nas u redakciji. Ispričaj nam, molim te to, zašto? Zato što idu neke priče sada da je onda, ne znam, ona hotel, pa ko je bio s njom, pa nije bio s njom, šta je bilo. Kako, eto, daj nam, ajde odmah, znači, otkrinamo. Odmah pa ekskluzivno. Tako je, sve, pucaj. Može. Kod vas samo ekskluzive pljušte, tako da i ova priča je ekskluzivna. Što se tiče Miljane Kulić, ekipa sa našeg portala informer.rs je sačekala ispred Šimanovca i tamo smo svašta zabeležili, već je to bilo kod nas na informer.rs portalu, možete i sad pročitati šta je ona sve radila, a onda nakon svega toga je odlučila da progovori samo za Informer, najčitaniji dnevni list u Srbiji, moram to da napomenem. Dobro. Žao mi, ali to je činjenica i to je prosto tako istina. Mogu ljudi da se bune koliko žele. Mogu da se bune, ali prosto rezultati dokazuju da je dnevni list Informer definitivno najčitaniji u Srbiji. A Miljana Kulić... Šta je Miljana rekla za Informer? Došla kod nas u firmu, družila se sa ekipom koja radi... Odmah nakon diskvalifikacije, pravo produžila. Odmah pravo Informer i gledala je... Moram da kažem da je gledala Red TV. Ona mnogo voli da gleda vašu televiziju. Uživa u vašim klipovima. Ja se nadam da ćemo uskoro videti ovdje kod vas na televiziji. Pazi, morat će ona da dođe da nam kaže par stvari uživo. Sigurno. I verujem da nas i sad gleda. Kako ne? Ona ne propušta. Ja moram da priznam da je posle izlaska iz Šimanovca odmah pustila. Tražila Red televiziju. Tačno, tražila je Red. Mi smo joj priuštili to zadovoljstvo, pustili. I moram da pohvalim našu kolegu Nemanju koji je Miljan ispunio svaku želju i šta je htjela da jede. Kako želje je imala? Šta je zahtjevala? Imala je želje da, pošto je te bila gladna, on je kupio hranu, kupio je naravno da pije, dobila se ženje, mobilni telefon, javila se svoje porodici. Također odveli smo je na tajnu lokaciju. Odveli smo je u jedan hotel. Dobro. Ona je tu prenoćila. Kao prava zvezdetina. Kao prava zvezda, baš onako kako njoj priliči. I nakon toga sutradan je otišla u Niš. A šta se umeđu vremenu dešavalo? Je li to znaš? Ma kako ne bi znala? Moj posao je da sve znam. Gde je išla umeđu vremenu, možete sve to vidjeti na portalu informer.rs. Dobro, ili možemo tebe sutra da očekujemo u Šimanovcima na pitanjima novinara? Ne, ovaj vikend ne. Odmaraš? Ne. Znaš zašto? Mi nikad ne odmaramo, mi radimo. Sad, slažem se, da, nego odmaraš od njih. Odmaram od njih, ali pratimo se. Zato što sam mislio da ćeš možda pitati Zolu i da ćeš se prekomentarisati ova neka šok prepiska. Evo, ja sam upravo na vašem portalu. Šta se dešava? Kaže, Zola je žickao drogu od Miljaninog druga. Sada svi odmah. Nemoj, molim te sve da otkrivaš, ali... Ovog trenutka pozivam sve gledalce Red televizije da ukucaju informer.rs i da pročitaju šok prepisku kako je Zola žickao novac za drogu, šta se dešavalo. Vrlo je šokantna prepiska, više prepiske u pitanju. A također sutra svi na kioski kupite novi broj Informera
saznaćete ko i muškarac ulazi u zadrugu. Stvarno, ja moram da kažem samo pljušte ekskluzive. Ne mogu da budem skromna, prosto tako je. Da. Saznaćete ko i muškarac vrlo brzo, možda čak i ovog vikenda, ali neću sve da otkrivam. Nemoj, čekaj, pusti ljude malo, začačuli smo i maštu, vidjet ćemo, razumeš, dali smo im. Prvo, svi na informer.rs da pogledate šok propisku. Prepisku, a sutra... Vidiš kako se to radi? Jel vidiš ti kako se to radi? Bipovat ćemo te ako izgovoriš još jednom informer.rs. Slušaj, moramo da pričamo, razumeš, o nekih živih hiljadu stvari, ja te pitamo, pročitat ćemo, kupit ćemo, ja ću da naručim 100 komada stana. Nego sam teo, znaš kao, Zola otišao kod Miljane u rodni grad i kao, imali droge neke, znaš šta mu kaže, diler, nema niš, bre. Izvinite, možda sam mi trebao te pustiti danas. Dakle, da ne čitam ovo, jeli? Pa ne moraš baš. Zato što se ovdje priča... Zato što su čitoci i gledoci... Da, neka pogledaju sami dok budu, ne znam, šta god bile reklame ili kako god. Uglavnom, ko je on je jurio to tamo. Mogu li gledaju televiziju i da na svom mobilnom telefonu uključaju... Moram opet da kažem... A možemo posle onda da komentarišemo na pola emisije. Tačno, može, može. Ali isto tako, moram da najavim. Uskoro, ono što... Ni oni sami ne znaju, a to su voditelji ove emisije, naći će se u Informerovom ringu. Naš hit dodatak izlazi svake srede, to je besplatan dodatak o poznatima koji dobijate ako kupite dnevni list Informer i u tom ringu će se naći voditelji ove emisije. Dobro, to su vratno Candy i Ana. Ja to nešto imaš da nam kažeš, pošto nismo znali. Ana će odgovarati na škakljiva pitanja, a kako će se oni tu snaći, nećemo.